Prvo da vas pozdravim i zahvalim što ste došli u ovolikom broju. Da se igramo, da se smejemo i da probudimo razigrano dete u nama, što je poenta joge smeha. Joga, sama reč, znači svest. Nisu ovde u pitanju asane, kao iz klasične joge, nego prosto kroz smeh vraćamo se u sadašnji trenutak, znači bildujemo tu našu svesnost biti ovde i sada. S druge strane, idemo, znači vežbe su osmišljene tako da probudimo to naše radosno dete. Ja kad sam bila na prvoj radionici, bilo je šta radi ovi ljudi i posle sam završila kurs instruktora. Tako da ako krene da ono kao ne, fora je da vi pratite, znači sa ono poštovanjem i puno dobre volje, šta god da predložimo, radite. Ne morate da se silite nekim smehom, ali uradite da bi to postepeno telo ispratilo um. Ono što um radi, telo će ispratiti. Rekla sam malo pre za one koji su stigli ranije, 20 minuta je dokazano naučno, 20 minuta smeha da je dovoljno da zadovolje sve naše fiziološke te potrebe. Joga smeha, odnosno smeh kao takav, diže visoku vibraciju. Čak i otac Tade ima snimak kad je rekao smejte se, to tera zle sile. Tako da eto, dižemo vibraciju. U jogi smeha ne očekujemo da nas neko zasmeje, nego zapravo da mi učestvujemo aktivno i to bi bilo otprilike to. Sada ću vas zamoliti da uradimo par nekih vežbi fizičkih, malo opustimo vrat, da se malo kao pripremimo i onda ćemo krenuti sa tim nekim vežbicama. Nikad nisam radila sa ovolikom grupom, pa eto, vajda će uspeti. Samo ćemo malo zatvoriti oči. Malo ćemo disati, pun dubok udah, izdah, da malo umirimo telo, pa ćemo da napravimo fokus na kičmu, znači na koren kičme i dah ćemo da vučemo od korena kičme do vrha glave, a izdišemo od vrha glave do korena kičme. Jedno 3 puta tako. Onda ćemo s udahom u sredini da izdahnemo glavom ka ključnoj kosti, pa ćemo da udahnemo ka leđima, pa opet izdah dole, pa udah, pa izdah. Sve ćemo raditi po 2 puta, samo malo da rekreiramo vrat. Udah u sredini, uho desno ide ka desnom ramenu, izdah. Udah u sredini, glava ide na levu stranu. Udah u sredini, desno uho, desno rame. Udah u sredini, levo uho, levo rame. Udah u sredini, okrećemo glavu paralelno sa zemljom udesno, izdah. Udah sredina, idemo na levu stranu. Još jednom desno. I još jednom izdah na levo. Udah u sredini i napravit ćemo, ko nema neki problema s visokim pritiskom, 2 kruga, puna kruga glavom. Udah je pozadi ka leđima, izdah napred. Pa promenimo stranu. Pa vratimo u sredinu, uradit ćemo malo ramena. Jedna strana pravimo krugove, druga strana 3 kruga. Ispružimo ruke napred, malo istiskamo, malo ovako. E tako, malo smo se vratili sad ovde, napravili kao neku grupnu energiju i ide sada par puta svi zajedno kažemo ho ho, ha ha ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Bravo. Onda ćemo da radimo još... Sada ćemo još neke vežbe disanja koje isto su dobre da se malo aktivira naša dijafragma pre nekih malo jačih vežbi. Jedna od tih je PFSŠTK. Znači, već vas radi. Znači, idemo udah, s izdahom izgovaramo PFSŠTK. Udah, idemo svi zajedno. PFSŠTK. Što brže, udah. PFSŠTK. Udah. PFSŠTK. I imamo još jednu. Idemo udah i kad izdahnemo... Sta. Udah s izdahom... Udah... Bravo, bravo, jako dobro. Onda ćemo da uradimo jedno kratko ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Sad, pošto vas ima puno, prvih nekih 5-6, da uradimo jedno kratko predstavljanje ili razgradnju identiteta. Znači, kada bi svi to radili, osvanuli bi. Ja ću da uradim čisto da vidite kako ide vežba i nekih 5-6 može to da uradi. Da. Ko osjeti želju. Šta znači razgradnja identiteta? Kažemo par stvari o sebi. Na svaku izjavu o sebi se lepo nasmijemo. Pa, na primjer, ja se zovem Sanja Dejanović. I ja radim kao reiki učiteljica. I imam skoro 40 godina. Eto, ima li želju neko da... Prvih 5, ajmo. Lako je, razgrađujemo taj naš identitet. Evo. Ja sam Milica Dodić. Pozdravimo Esme. I govor sam po zanimanju. Ja se zovem Ivana Stanković. I jedno ste čekali da dođete na jogu smeha. I ostalo je ha ha ha. Njoj je krenulo, bravo. Hoće neko od vas? Ajde. Ja se zove Luka Pari. Imam 36 godina. Zavinjivam sam poljoprivrednik. Bravo, bravo. Imaš jednu devojčicu iza tebe. E, pa sad. Ajde. Ja se zovem Sofija Korica. Su ti tvrde korice? Imam 9 godina. Ja, ha, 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 ha. Bravo. Hoćeš i ti? Ima jedna lepa vežbica, zove se Zlatni konac. Ja volim da je tako pomenem ljudima kada imaju neki problem i kada ih neko iznervira, pogotovo šefovi na poslu, uvek mogu to da iskoriste kroz igru i da sami sebe nasmiju. Ili roditelji, na primjer, kad nas iznerviraju. Da, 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 da. Zamislimo. Znači, svi ćemo da zamislimo ovde da imamo klupku i da podignemo našu levu ruku I to je klub kod Zlatnog konca. I onda ćemo desnom da uzmemo i da razvučemo nit koja prolazi kroz naše levo uvo, da ide na desno uho. I onda ćemo... I čistite sve mentalno što imate, a što vam ne treba. Još ako zatvorite oči, možete i da osetite zapravo kako se čisti. Da, sledeća vežba koju jako volim je milkshake. I sada ćemo da uzmemo desnu ruku i da zamislimo da imamo čašu. I levu ruku i da zamislimo da imamo čašu. E sad, učestvujemo sa puno ljubavi, poštovanja i puno dobre volje. E sad, u čaši nekako može zamisliti tekilu ili ne znam šta želite da mešate jer se zove milkshake. Može i pivo. Može li limunada, mogu sokići, deco, mleko. I onda idemo, znači presipamo, pravit ćemo milkshake. Ja ću prvo da pokažem. Jako je važno dok presipamo je da izgovaramo što glasnije. Zašto? To je aktivira hormon sreće u mozgu. Idemo opet. Je. Gledamo naš milkshake da se ne prosipa, je. I onda mućkamo. Moja omilje. I ne, idemo još jednu toru. Ajmo, učestvujemo. Je. Mućkamo, možda ima i leda i... Bravo, bravo za sve, jako dobro. E, a sada ćemo malo na noge. Mobilni telefon smeh. Znači, možete da zamislite se svađate s nekim i da se smejete na taj način ili da se s nekim radujete. U svakom slučaju idemo svi, šetamo. Mobilni u ruke. Jako dobro, jako dobro. A ima još jedna, sledeća vežbica je... I ta je dobra. Sledeća vežbica, odmah nastavljamo. Samo kao pec. Pecnemo, kao peckamo. Jeste došli, ajde. E sad, imamo malo mesta. Bravo ljudi, jedan dubok udah, izdah. Imamo malo mesta, ali probat ćemo da izvedemo. Isto jedna moja omiljena. Zamislimo pored sebe da nam stoji kao motor. Zamislimo, stanemo, sednemo na motor i pokušavamo da ga upalimo. Ajde, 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 to je fora, ajde, ajde. Ajmo, nema glava, vozimo motor. ja sad. Samo je da ispratim da sve te omiljene koji su meni onako da podelim s vama pa... Sad, ajde da napravimo, ima nas puno, 2 kruga ili 3. Da, uđemo mi neki unutra da napravimo, zato što je ovo jako dobar, pravi se jedna lepa sinergija. Nemoj previše unutra, znači treba da imamo prostora mi prvi. Še jedno, samo da svi stanemo. Šta je fora? Dižemo ruke ka nebu i vičemo i idemo ka sredini kruga. I onda u sredini ćemo da se smemo. 3, 4, sad. Idemo opet. Idemo opet. A sada ćemo probati koliko možemo napravimo mesta, znači da imaju ovi za nas. Aloha smeh, pozdravit ćemo naše sve prijatelje, bližnje, daljne. Idemo gore, alo, idemo dole. Alo. Udah, alo. Za one daleke prijatelje, negde daleko, ajmo još jednom. Bravo ljudi, jako dobro. Nije gotovo, nije, imamo još. Trebaju mi 2, ne, nasmijeni orkestar, pa to kad bi propustila. Probat ćemo, na primer, tu neka grupa od vas 10. Dobijete notu do. Ova, na primjer, grupa notu la. Ne mogu pojedinačno jer vas ima puno. Grupa la. Vi ovdje ste si. Skupite se neki si. Što sam rekla? Do. Do kako? Dakle, vi ste re, do, re, mi, pa fa, pa si. Šta je ostalo? So. Do, re, mi, fa, sol, la i tu neki si. I ti upadneš gde hoćeš, a možeš i da diriguješ. Ili ko kako oseti. U svakom slučaju, ajde, dirigujemo zajedno. Mi, vi ste mi, mi je mi. Eto. Ideja je... Ja dirigujem, na koju grupu pokažem, ona peva i prati dužinu tona. Pa kad je ugasim, peva druga, neka ćete pevati svi zajedno. Aj, bravo! Notu! Ne, samo pevaj, smejaćeš se od pevanja. Ne, do, re, mi, fa, tako. I onda nekad ćete se spoje. Ajmo. Dobrovojca koja će da legnu. Bravo, ljubavi. Ali ne znate zašto. Trebamo da oživljavamo. Znači, vi legnete i treba mi 3 strunjače, najbliži 3 strunjače. Bilo koje 3, samo da legnu. Možda je bolje da su ovi stariji da odglume. Mogu ja da glumim i sporno. Ajde, može i više, nije problem. Pa ne, ali ako će djeca, samo neki ljudi djeca šta je. Pa da li će oni moći da glume? Treba da glumite... Oni će da probude da spavate, da jako čvrsto i duboko spavate. A oni da vas ne probude. Ajde, legneš. Ajde, može i grupno. Dođi, je donesi. Ajde još, ili dajte još strunjači. Lezi pored, nema vas. To je dobro malo sa starijim, jer stariji imaju, u stvari to je oživljavanje mrtvih. Ali kako deci kaže da spraje su mrtva, razumeš? Ajde, ajde. Ima i jedna super... Želim za ovu vežbu podelim jednu sjajnu stvar. Naprimjer, to sam čitala pre nego što sam našla Jogu Smeha i ovu vežbu. I šamanska je knjiga u pitanju gde je jedan zapadnjak otišao u dolinu Amazona da istražuje šamanizam. I našao se na čamcu i nekog je ujela pčela. I ovi oko njega, ti domoroci, počeli su, ovaj u šoku, a ovaj ima alergiju što je jedan. I svi ovi počinju se smeju u čamcu. Ahahahaha, ovaj čovjek u šoku ko što se smete, ovog ujela i kreće se guši. I oni joj objašnjavaju da smo mi krenuli... Poslali bi strah, paniku, čovjek je 100% umire. Ovako mu šaljemo vibraciju da izvuče dok čama stigne do obale. I onda kad je došla ova vežba koja je oživljavanje, jel? Oni sad duboko spavaju. Znači, vi sada žmurite i duboko spavate i pokušavate nas da izignorišete kao da nismo tu. A mi ćemo šta da radimo? Da se smemo. 3, jeste spremni, deco? Žmurite, ste spremni, Bogdane, oči zatvorene, spavaš duboko, duboko, duboko. 3, 4, sad. Jebote, dobri su. Bolje se drže nego mi veliki, majke mi. Oživela si. Bravo, bravo. Znači, vesla ćemo, spazit ćemo da ne udarimo ove. Dobro. Veslamo napred. Ali neko ko žele razgradnju identiteta da uradi ono s početka. A ona je rekla nije da se... Ajde, izvini, molim te, pa ćeš, ajde, ha, ha, ha. Ja mogu ja početi. Malo to, ajde. Da vas podsjetim, ja se zovem Ivana Stanković. Nema ga! Žalim se, zvolim. Ja se zovem Stribo Perić. Idem u osnovnu školu 5. razreda. Neći! Ima jedna sjajna vežba, zove se Fridrić. U pitanju je jezik, ona je bebeđi ili ne znam, šatrak ili kako god želite. Sad je ideja da pričamo na tom jeziku, ja stvarno nisam umela da pelim. Bilo mi je ono kao otariju dođe. Ali je super i dvora je da na ona dva slova na koje završi osoba nastavi ona druga. Kako nastavljam? Tako što pogledamo osobu i pokažemo ko ide dalje. Možemo i međusobno, kad su manje radionice onda je taj krug, ali ovako možemo, jedna grupa radi međusobno, pogledati se preko da to nekome znak tražite. Pa, na primjer, ja ću početi. Pa tako si to pa stav. Na ba se da vrši. Na ba. Na ba. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова obuzne srčanu čakru, dišemo tu par puta, još jednom zahvaljamo se sebi, svim ljudima, organizatorima, majci zemlji, koliko želimo, roditeljima. Ja bih volila ako neko želi par utisaka da čujem kako vam se delovalo. Živela, živela, živela,